Čekaj, nek dođu. Ajde, pa, aha, šta, nećemo mi ući, mi smo već u portalu, šta moramo izaći. Ajde, more. A treba mi ubit neko zmije. Justiniću. Pa ja Ivo, tu kasapimo zmije. Pa ja sam nekad igrao rogovan, imao neki heal. Nema, ima jedan na dvije minute samo. Maš onaj heal stalno. Pa kombo pojene. Recuperate. Nema toga. Nema to. Nema to, sam na ovim rogovama plus 15. Nik nije budala da troši na to kombo poena, to što sa healam sa runikom. Pa kak se budala? A ne sa destrako. Ja sad gledajte, barem tri puta ove toteme ubijemo. A ja ću sad falit cooldowne, koji je moj? Ja ovdje ovaj desni imam. Ja idem one tamo dolje, ajde. Recite kad može. Čekaj onoga, Cucali on je spreman. Ajde, napad, izići svakav. Cucalion. Ajde, da može? Gdje je Ivo? Beware. Ivo, Jess! Interaptaj ga tu. Beware. A popalio cooldowne, ne mogu sad. Trinket proko. Proko mi trinke. Ivo, pojačaj to malo, vidiš da je lud ovaj. A proko mi trinke, evo. Hilaj, hilaj Novak! Šta radite, bo? Ajde, evo. Onaj, se moj opet napunio. Korupcija me ubila. Nije te ubila, bo. Skoro me je. Da se nisam hilo, ubila me. Ajde, ko, čiji ono tamo, Ivo? A jevo... Nije Ivo, ja došao i Ivo. Interrupta je bosa. E, moj na 500k. Bi kurac, vidiš da se pokušavam visila. Tega, interrupta je to radi. Avo ga, ajde. Da nam, Bloodlust. Da će mi sad kad sam potrošio sve CD-ove. O, zato totem tri put ubio je rana. O, zato si totema riješio sad. Ja sam ga prvi put, daj, brži sam bio. Ne možeš pula. Ne može, samo Gigo s njim dragozom. Ne možeš. Možeš, ja pula. Ajmo se klad. Ajde, evo, ajde da vidimo, evo, ajde. Ajde. Nemo, ajde, nemo ja. Ovo vid ne može! Ovo vid ne može! Ajde, sad neću više biti prvi na DPS, pa je. Ujebem ti izginu! Eto, jeste sad sretni, znači nisam prvi više na DPS-u, zato jer sam išao tamo skakat po majmu. Čresati ili? Bolan, healaj mene! Ne mogu svi ginijete, treba se pomjerat po ovom jebote. 12 sekundi ili. Imamo ga bez njega. Aj, prvog se bossa bez mene ubijalo. Znači na sljedećem, ajde na sljedećem ću ja prnut, ajde može. Nema mane, sad mi pjevajte. Pa nema, to ti je to, vidi. Ide on ko pjesma. Ajde u portal, u portal, u portal. Ajde u portal. Ajde u portal, odmah, odmah, ajde. Lurte da stignemo, ljudi. Ajde da stignemo na vrijeme, ljudi, ajde. Pa isteklo je. Nije, imamo još 7 minuta, ajde. 7 minuta je 3 bossa.
Evo, ajde, idem ti ove. Uf. Ubij ovog kastera. Malo me polimorfa lig. A ko je ovaj pulo? A jeva te. Nova, ovaj, Nik. A nisam. Znači, dobio sam fear tamo među njih. Lažek, evo ti ovi. Ubij to kastera, sam kastera ubij. Kastera? Kastera ubij. Koji? A taj što kasta, a puje. A jebo mater. Eto. Tome! Eto. Ovo je Ivo namjerno tebi dodao, zeleno govno. A što si me polimorfu, čobane? A eto. A vidi ovo, Adi radio više damage od Gige. Kad? Sad, Adi 30k, ti 19.5k. Ja, papke ispruži odmah. Adi je loko na 29k. Strima lovo, Iko! Ima, bit će dan žalosti u Blizzardu. Amo. Amo, imamo ih, imamo ih. Prvo pogledat stream. Vidi, nisu ni jednog kastera ubili, ja čobana. Da ćemo, ajde. Evo, ide, ide. Ide, gle. Evo, tebe neću 100%, ali idem do Novaka. Slobodno. Neću ovog ubijati, ovog, nemoj, Gigo, nemoj ovog Witch Doctora, on daje ona sranja. Njega ubij, ba. Njega nemoj, evo. Evo. A Novak je odmah dispelo od Lupaka. Nisam, šta sam ja? Novak je dispelo odmah. Nije tačno, laži. Ubij kastera. Nemoj kastera, nemoj, pusti ga, pusti ga da imamo do kraja instance. Pusti, nemoj ga ubij, nemoj ga ubij, čekaj još jednom bar da dobijem. Aj jeba. Dobije. Eto sad, je sad sretan, evo sad Kiko. Evo se, Vajp će biti ovdje sad nas zbog stakova. Evo, upravo slušam. I? Dobre, dobre. Ovo ti uživo streamaš. A gdje streamaš? Pa ne, ne znam što gledam, jebot. A kako? Ej, jebi ga. Ajde, saj. Upravo gleda nula korisnika. Aha. Evo, sad tu smo ovo gdje umiremo. Umiremo. Dođe repair, bit će 2000 golda. Nisam izašao. Čekaj Ivo, ali ti si to jebote. Kasni to dosta. Zato što u posljednje vrijeme se nalazimo čorso kaku. Dinasti. Trebalo je, mislim, Ova snanka je se rodila, znaš onaka govori. Kad izgovori, znaš. Ajde, čoban, uzbijate se malo. Si gledao onaj intervju sa Maradonom kad je isto, kad su ga pitali, kad je došao čovjek sav šmrkan i kad ga pitao i čovjek jednu minutu odgovara. Koga je ga? Najjači je onaj... Test. Test 1-2. Evo ovdje, kome ovo pants, kome ovo boys. Vidi skilo. Opa! Šta je? Stekaj, ova stranka je se rodila.
A vidi, Adija ide, oni će... Gledaj, Adija, nema i ovo. Kad čovjek prevrne... Sa mnom, ej! To ti je rakija. Aj, Novak, Novak! Pa ne more, Vox, te vado! A jevo, tu uvijek ja prvi umrem. Tu ne. A eto, ja sam rekao da on mrzi Hrvate, jevem ti, sunce. Ne mrzim ja, pa Hrvati mrzije Srbe. Tad smo mi onda. Ko vi? Muslimanski Hrvati. Znaš ti kakvi cool dano vadi? Šta kaži? Da pališ ono cool dano je neke. Kako je? On misli da je charge cooldown. Kaže, moram ga... Kad stoj! 103! KD PS-a sam radio. Opa! Sio, kaj radi ovo? Ne, ja čišćenje, ja sine. Zabilaženje, u stvari. Ne, uvijek ti je hardcore, vov, nije kuva. Mi imamo ovdje više šta za obilaz. Da, hoćemo slično vrijeme. Mi ovdje nemamo više šta za obilaz. Idemo vamo. Idemo tu, ajde. Nema stakove, ej. Nema stakova. A bježi iz prednje kad to radi. Tako i ja. Ovo ti je, kako se zove... A ne možeš mu pobjeći, Adi, to kad si tank, kad on to na tanka ide, to sranje. Moraš biti jako daleko da se ne uhvati s time. Evo ti za... Razočarali smo ovo. A jebo se. A jebo te, razočarali en za ta. Evo. Nemoj na vatru, pazi. E, tu ga, sad tu ga, ubi ga! Jebem ti to. Ubi ga! Jebo, maj, koliko udara ovaj Dark Fury. A je, ne. Znači mogli smo ga fino u vatri ubiti, sad bi imali... Pečenog listu. Ovdje sve ili ništa? Ne, nemoj Gigo pulat. Adi zna ovo plus 18 taktiku, gledaj sad. Adi pula i tog i onog tamo i ovdje u sredini. Nije, ovo ti je plus 18. Plus 18, nemoj. Aha. Eh, momci, gledajte. Ja lika ludla. Lijepo, majka budala. Ova je se stranka rodila. Znao udlogan je talente, gdje prvo? Ma nema, ovdje ne pomaže. Ne pomaže ovdje. Stakovi! Ajde, healaj samo. Pa ne mogu pa. Evo, sviđa kako smo ovo sad dođeš isti, evo ga. Ovako smo trebali od starta. Da smo stalno tako išli na vrijeme bi, a ne... Što se tank otima. Ko prkla se. Tank prkosi pamet. Hvata zrak. Jedno od trenutka je bio na 20 kamenča, sam da je to to. Relink krak. Ne znam, kiraj, se pavljam sada relink krak. Ko pol bi mi sad trebalo... Žavanje agonije 2 sekunde. Aj je... Ja nekako da vidi, ali ima još onaj fast death makro. Gdje još ti boga? A jevo ovo te... Korona šta je? Danas malo boksu... Kad tu Novak opet traviš vodat posto... Tražim, ali ti da ti
nemaš nikakvi defanzivni. Pepe tank. ja ti nek se skontavamo, ko će krv uzeti tamo za Napolio. A dobro, bar će nam imat bladla, ćemo imati na zadnjem bosu. Pa ja. Pošto ćemo vajpa na ovom. Novak sad traži friške jabuke po turbi. Nemo ga nahila zlo. Zato sad lagano do zadnjeg bossa. Jehe. A e, nema više skrivanja po sredini sada, e. A? Kaj idete s tankom koji ima muda? Nema skrivanja po sredini, samo dođeš i... Opa! Ide ovo, vidi ovo, sa Džiđa, gledaj! Ne! Gledaj! Ode Džiđo! Daj ovo! Ale već je puno! To je netanka! Nisam iskan to da su živi tu. Vidi i ovdje živi. Ja zaboravim. Idete vamo, gore, prema onom volkalu. Uzmite portal. Vamo. Portal pa se vratite. Ko mora? Igo mora. Aj vamo. Ajde. Moraš i ti. E, ali nema sad za jebanci, ajmo na vrijeme da ovo stignemo, ajde sad. Skoplje Beograd Beć. Nije Gigo. A gdje je Gigo? Eto mene. Ajde, hoćemo te čekat Gigo. Ne treba, samo idi. Okej. Okay. Nemoš uć onda da bosa. Izginit ćeš Gigo sad. Kad će te put blabla? Dođe Gigo. Da, dok Gigo dođe onda ćemo blabla. Igo je došao. Ja ću vam malo DPS-a probaj preko ograde koji heal vas. E, znaš šta, izgini, ja ište kombat resa. Ovo morate gledat u streamu, kako ja to pratim sve fino. Ajde, došao vam do ograde, ej. Pa došao sam. Izgini, ja ište kombat resa. Ajde, vam bossa nega tamo. Pićeš unutra. Ajde. Ja, šta kad pustimo ovoga da dođe do bossa, šta napravi? Ajde, pusti ga. Aj. O, ništa jebote. Probao sam, ne moš. A, bi se ismio da si to uradio, Isusa ti Boga. Aj, vaj, vaj, da ga resetam. Aaaa. Probao sam, ne mogu. Aj, evo. A šta, ko je pulo, šta nismo čekali Gigu? Adi nije ti čekali. Aj evo te, Adi. Evo Gigu. Gigu, da je! Evo sad kiti. Malo. Sad će biti po ušma. Čoban išao tamo portal. Pa normalno.
Ta big ego. Aj sad okupite se i bloodlust ajde. Aj. U drugoj fazi, ma ne odmah. Ovo je Ivo, garam bloodlustu. To, sad sam maknut od bossa s bloodlustom. Nihu metamorfozi. To. A da vidim, možemo li ga upiti iz druge? Bježi od ovog igra. Može i rog u klog, uzmi klog i pogaz. A može, da. Može, ali ne mora. Daleko se odšutam. Čuje to me? Aha. U nisam, dobro je. Šta je? Ne mogu ništa vokt. Prizala mi. Uf, vratio sam se, dobro je. Sada mi odjednom sve bud. Uff, može bomba tres. Koji narisana drekne, nema šta. Imam dva. Ti mene, ja ću njega. Može heala to. E, sad je DC. Ale to, gdje je tu? Uj, ovo, kurac. Ne, niče ovo je pogazio. Tata je pogazio. E, to! Jesmo ovo odradili. Jesmo ga išamarali. Aj, evo, aj, ubili smo ih. Jedva. Aj, daj, trinket, alo kurt. Bote, odradio sam desni instanci, ništa nisam dobio. Jes dobio plus 14. Pravo ti Gigo Mace, ovaj. Ej, s Versa. Ja mislim da je... Uuu, Versa. Uuu jeb... Ne treba imao se ta. On to drži u torbi sam da imao. Ovaj, versatility je... Uff. Znači, osjećavam se stariji 8 godina ljudi sluče ovog. Nije dobro, ovo je bilo... Dobro je ovo... Adi Sanko, svak kast. Koji je Gigo, ti, Ivo, dobio 12. Siđo Barals i ne padam na pamet da to idem. Ajmo to još odrazi. Ajmo što, da, ajmo dić na jedno plus 14. Aj to možemo dić. Nema šans. I sta me neko tuku. Aj evo te, bolje da smo ići sa Hunterom, sam mogao tić nešto. Ima sutra. Aj je. Sutra nisam ni sa ovim, od tanka nisam ništa. Imam ja, ovdje vidim šta imam ja na hajde tanka. Kako nize, nisu ićer. Ode ja odmarat ljudi, laka noć. Ajde Gigo. User disconnected from your channel. Ima 12 u Temple of Cetralis. Ja mogu ih sa trezvicom i iđem. Da ga spusti na desetku, ajmo. Čekaj sam malo da vidim šta imam. Da nemam ništa na Hunteru, da šta bi imao na Hunteru jeba. Kako sam u glupu.
Ja, what the fuck? Nemam ništa, červi me sam ovdje stad igra. Stojim. Znaš šta se stada, otiš na koji? Hoću ja vidjeti koji ima, ali ću ja s healerom, ako ćete sve jedno. Mythic isto, nisam jedan ključ odradio sa paladinom. Hajde, idemo, šta imamo? A nije, idem na santarom. Hoću mići ovaj tempo da gledam, nade se. Koji ti je broj? 12. Hajde. Sada ćemo 12 ili koji? Commission Junction. A imam ja i shrine 15 da ga spustim njega, pa ću uštidim 100. Nemo jedan 15, aj niće. Idi tamo da idemo shrine 15, idi na tanka ili na roga, ja ću huntera, hajde. Kuda idem? Shrine 15, ma ne pada na pamet. To. Ma kak. Čekalo, easy game. Ma ja. Koju tu imaš 12 kill? Nemo se trali se. Hajde. Hoće li ići pust? Ne moraš, hajde. Jesi završio 10 pikak sa tim, jesam. Kika Gigu i Gandalfa. Ostavi nikovog ovog čobana huntera, živimo. Čekaj, ome. A ne znamo ćemo moj treba nam DPS zato. Pa je, pa radim 26k. Pa vježim. Pa dok'o ti dolaziš sa tvojim kutlosima svaki put. Pa ovdje nema spust na 10. Hajde na 10. A evo te, sad sam mogao plus 12 odigrat. Pa livat će na ljudima. Ko? Pa ako ne stignemo. Aha. Če, a koji je tebi item level? 466. 456. A jel? Tempo se travel 10, jel? A imam ja 20k damage. Jel da napišem? Tempo se travel stavi 10, a ja ću onaj ovdje ga spustit dok doletim tamo. Ti, znači plus 10, ti 20, ja 20, to je 40, eto. Pa ja, i nađem neko radi 100, eto. Znači, pita, je onaj rok od 200k je bio jučer s vama, da je ono. Gdje je Ivo? Otišao. Ajde Ivo s nama, daj Tempelo se trali, idemo. Idemo ora, daj. Koji idete? Tempo 10, Ivo. Tempelo se trali 12, ajde. Eto me. Spust ću ja na 10, ajde Ivo. A, 10, evo 10 idemo, eto. Ajde Ivo. Idem. Prv sam malo. Da ima on. Može vajte. Ne mogu ja, ja ovdje ključ jebati, nek te oni vajte. A on ide s varlokom, nije ima DPS-a ba. A desetko idemo jebote. E ovo gadja kad treba vod, znači sve ga boostamo. Kakav ti taj dps? Ma e, otkiva. A koliko ima, može za 10? Ma taman. O eto. Nema, koliki ti je item level? Ajde, ide naša ma... Ma nije, ne možeš... Da ne bi adi agrozija. Idi na onoga Nova od onoga Demon Huntera, te podelim u DPS. Evo me, s još opasnim likom. Koliko. Aj ti healaj s tim šamanom. Nemam, ne mogu. Pa sam Azeraj promijenio. Ma ne mogu, ne znam healat. Ako znaš DPS-a. Ne znam i to.
Hello. Reseto. Evo, na 11, sad ću na 10. Prijavljujem se Liu 2K, Rio, bolje, hajde. Aj, vaj taj ti. Već treba na healer. Nemo Ivo onda, i vaj. Anana. Ajde. Ja sve se to. Yes. Absent Chavans. Šta idemo? Temple. Tauruon. You should be on this side of it, mate. Šta? Jesi Ivo Elektras? Nego ko? Ko nam fali sada healer? Evo Holy Krava. Jel ti ga na poljskom Sveti Kraven? Umro bi na tvojim rukama. Who the fuck is this Srbin? Odjebi. Ne kliknite. A, ukliknem ja. E Novak, hoš ti Bladal Feta ili ću ja Bladal Feta? Uzmi onak dispel peta 1, ba, spis B. Našo Vila! Jesam, aj treba dispel B. A ja nemam toga. Idemo! Holy krava! Evo unutra. E, riperajte se. Riperinjo! Čekaj. Sad će njih da vas vrati. O, dobro si. Da vas postroji.
E, ček, bugar. A ja. Tu džubre smrdio. Uf, možemo Miko dati 400 golda. Uđi unutra, daš ti ja. Ček, ček, ček. Prvo sam ovaj tima. Bil sto metne droge nimen. Prem. Ode čovjek, ba, ode ti ova healer. Znači, ima tebi više helta, moj pet ima više helta od ova. Od koga? Hoćemo bez healera, Vojić. A vi kako Elektra se to rješava. Nema to. E, zaspuo sam. Ti si zaspuo. Ne da se večeras da si ne znam šta. Idi na Dukalimuna. Ej jebute, do kurću mi više. Onda healaj s tim. Jel svaki će na healer livat? Išao bi ja healat, ali nemate onda ključa. Imate li neki ključ, vas dvojica? A nemam ništa. Imaš ti ju? Nemam. Ej jebi ga. Bi je to... Evo healer, hajde. Plava krava. Ha, ti hajke. Daš mi ti ovaj pugar. A, nije. A, došao, ajmo. Mislim da je došao. U ovo ima samo 520 helta. A šta će čovjek? Adi, jesi pogledao, ali ima dobre talente. Ako nema, daj mu reći nek change-a. Reci da nam se ne da zajebavati, nek change-a. Čekaj da mu vidim talente, da mu kažem. Hajde, pogleda. A šta je ovo jebote, ovo je talent. Hajde, radi isto na Google bot, znači, samo ako čita lika. Aha, to ne valja, kaži. Meć. Joj, ko ti vidiš? Šta svašta? Ah, što radi? E, petove moram samo. A? Imaš ti godlast?
Da, svi smo tu negdje. Kako bolan svi imaš 20k? Idemo dole, ovi će se teleportirat. Ajmo sad stvoj, ko će poginit od ono, tornada. Nemo niće toliko jak udarat, nema smisla. E, sad ću izvadit. Hoćeš ti, Ivo, hoćeš ti Bloodlust? Da. E, sad ću onda drugog peta, ovo je bolji. Ovo radi više damage-a. Da ja uzmem spiritual za healanje. Ispo... Treba je samo flare, vidi malo još onaj jedan. Evo kad bi ti ja znao kako flare izgleda uopće. Vidi onaj trap niče, onako Hunter igre. Kakav trap? Pa o tome ti pričam. Ja ne znam kojeg ovaj trap tuđe. Koji nijaš ti? Adi to sve zna, znači samo ono koje kadi kuće. A Dersa, jel? A Bloodlust? Kad mijenjamo? E, kad ja svičam ovo. Sad! E, Novak, di si, misicu? User left your channel. Thank you.
mišiću! Aje, daje mišiću! E, Niče, ako ti je draže, bolji si od tanka. Dobro, Adi se borio sa tankom do nekih 469 levela. A zato kad dobijem Twilight, jo. Ja mislim ovom prvi i on treći uvog te pa kurči se, pa ne može biti četvrti. Pa bio sam prvi onda, Mišiću. Kad, početka, kad popalio sve. Ja ne znam da si ti bio prvi. Batu. Go tu na mostu, jel? Da, da. Ubio ovaj Nik čovjek. Čovjek ima 14k, ali stalno. Česti ja diskočio. To je to. Vodiri ti imaju neki AOE stun, znaš. Mind Interrupt odradiš. Mind Interrupt, da, isto. A dobro, neću ga bunit, prvo moću objasniti jedan spell, onda tek idemo dalje. Vidi ga, vidi, a može i povijek 14. Niče, niče, niče! Oj! Dobar si iza tanka. Dobar, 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 nikde ima šta. Volan ovo za skillere, nije ovo za svakog vas. Dobar, nije livo. Često sam te spijetan level. Bravo, bravo. Jedno mi ga izbustamo, onda ga nima 4 dana na igri. Pao mi, dobar DPS, pa za 10. Da, 20 je dovoljno, 30. E, ja ću prvi stanat, onu kak se zove tamo, kad bude neko u onom jajetu. Ja ću prvo s ovim shockwave-om. Pošto mogu charge.
gubi ovaj Niki čovječ. Uf jebote, sam te rekao 24k bez problema. To pusti, ali stavno. Pa jevo, stavno je stavno. Znaš se moram pisati. Jebo, mam, stavno me. Vidio kako radi brzo, a? Stani tu da te pogledi baš. Au! Nemoj ti ići, ovo će puno. Stan! Stavam! A jebote! A evo mislam ba, gdje smo oni odatak? Adi, moram ubijat prvo ono bolje. Kako neću ja još mis direktor na tebe i vidim? Poki ti je damage da... Ne prima se ništa. Iz ovog zelenog pomjer, pa inače i ne možemo udati. Ej. Ajde, mene, stanaj. Ova, kadi. O je. Jeste ostano? Stan na meni. Nije vam više stanu. Ja sam, evo. Ah, oh, fuck, stan na meni. Ej, jebot, ja mati. I dalje. A ti snebitna karika, ja ću u boss. Sad ti purđaj ovo. Kako? Možete i vi, ako imate spirit kad beast. Purđat kad nemam peta to. Ona promijen peta, to ne mogu. Ali ti rekao još Adi da imaš spirit beasta? Imam spirit beasta. Pa no, šta ga ne slušaš onda? Al... Adi, daj mu objasniti moj. Nisam ga sumon, ovaj mi je sa bloodlastom. I pro hunteri odmah menjaju petove. Trinket, to bude garant. Možda je došao iz advanta. Jes, baš.
Čovjek koji se zove plava krava se ne zajebaje. Možda je mislio... Ajde, vidio... seri! Mislim, ovo preskočite. Bit glupost. Ajde sam polavio. Uvok te. Dok ja Super Mario igram, nik vam koristi bil. Gotov si niče, ma gotov si. Gotov si sad, ej. U njemu te ubio sam! Nema šta niče. Najveći se. Kad vidim tebe, pomislim ko sve i ova igra. Idemo Vikleri. Idemo. Tamo idemo. Ne, ne. Pa morate dobro soukat, pošto peranika ali nećemo ga utako. Ne budete soukat. O to, taktika. Ubio ovaj Niki čovječ. Ja. Koji makro kod Adija? A? Rekao Adi, makro ima dobar, ready check. A, samo će čovjek, nema tu. Na zajebancije. Što Bloodlust? Da. O ja. Tu ti kad je ubili. Tu hilače. A jebal, nisam znao koji mi je ono. Kada te opet? Pa... Pa ja imam... Pa nisam uzao turtul ti. Pa nisam mogao ga naći, gdje. Ajde. Pa kad gledaš nikam. Ja 27 imam. Eh! A ne mogu evo ta, kako? A ne sukate, ništa malo. Sad ću ga tankat u sredini raspodijeliti. Nemo, nemoj. A isti kurac što ga tangaš u čošku, isti kurac, jer tu manje ište. Ja, ne možete u čošku, bok te mazno da nešto drugo hoćete.
Moraš i ti kod tanki i ovaj healer, svi pa moraju da. Po jedan. Ja 27 sad imam. Zato ću sad imati tanka sad. Pa kako je to ima veze ako opet nećeš uzet beam, treba uzeti pa, beam. Pa lakše je mi se okretat onda i za vamom se iza leđa ne rađaju. Pa sti lopta. Tek tražim di mi je onaj jebeni turtle. Bože, sad ću vam igra, nema ni spelove sve, bok. A imam nego ne znam di mi je turtle. Ajde. Je spreman? Da. A di si ti? Tu. E ti taj. Ivo, Ivo. Evo ja šta, biš, biš niče. Nema veze, pusti, pusti. A imaš puno bolan, izgiči. Pa nemam. Pet je neko mrtav. Ja ću sad to. Biš Ivo. Ne veze. A ja mogu opet sad tu kad dođem. Mogu ja opet. Ajde kreko ovo prvo. Ja ću ovaj malo. Ajde. Ajde. Ja ću ovaj. Ajde. Uzmi ja ti tamo. Ne mogu, imam već to. Palte je cooldownove. Cooldownove. To je za relink, šrao je sam. Ne daj, opet, sta... Uzmajte, evo ja ću. A ja ću ovaj tu. Ja ću ovaj. Samo uzmajte stakove, znači, ajde, bitno je... Ajde, ja ću ovaj tamo. A ja ću to, ovak, ajde. Pa bitno, sad da se ne napuni od toga. Neću vas ubiti, imate milijardu stakova. Hoće, pa ono. Neće. Ma kaki. Ja ću ovak. Tam uzmi Ivo ti. Ovak, ovak, tu pored mene. Pa Ivo je tu. A ovaj sad koji je spawnuo. Bravo momci, to je mehanika. 26, 29, 28. A zar nećemo portal, ej? Yes, oh. Yes, yes, portal. O, tu imam ja aspekt ovo isto, da, fakat. Aspekt of the trčanje, zaboravim na to. Ovdje stakovi imaju, ej. Prvo tamo ćemo ubiti gdje ona je portala. Kupi jadove po jedno. Ajde, dobro, imamo toliko loš damage da ni ne možemo brže ubiti jadove. Možemo ba. Samo vidiš šta se desi na tri. Slobodno preko ovog možete ići. Eh, sad je lopite jebara. Zašto? A jebom pir. Jebo ga Novak. Pijem!
E, ode ja uzem loptu i trčat. Vidi ovo ga, vidi ono ga, e. Ko je ono ga? Ive. Ja žive. Ja sam i prolazio, e. Napravio, nisam gledao. Pretvorio se ono vuka. A i sve kako nosi lopt smiješno. Jel možeš to i sa drugom? Mislim, ja mogu sad biti, treba biti gdje je Guardian. Pa sad ću ja Guardiana ubrati trap. Pa ja sam ga sad, ali ga Adi morao lupit, tak da ne ostavio trap. Zvao Adi. Na plus 18 kad radiš, onda ti Novak to tak ide. Ja? A da. E te ove sve uzmi i vodi i tamo, a Ivo nek uzme lopti. Što je i stana kod lopti? A jebo majk! vidi me Novak! Portal ona još trebamo. Šta će ovi ne daju stakove, ovi bili bi do prekustrova. Portal gone skroz do tam. Brzo, brzo, brzo! Ja u kombatu ušao. Aj, bižu. Ajde, za mnom vam, nik bježi. Kad bježi kad imam ova sranja na sebi. Ja sam mrtva. Disengage u request. Ma bo ne to, nego nemam health-a. Vidi, džeme vanom židi. Ovo nećemo moći na vrijeme, ne možeš mi bota upit na vrijeme, nije što. To je stvarno bilo upitno. Da. Ja sam baš mislio, pogotovo... Kad je Ivo došao sa onim, a i... Ti preživ to. Evo ovaj drugi dode. Ja čuvaj portal. Ide druid. Gdje je ovaj? Sumana čeva peta. Aj. Pa gdje ste? Evo bježimo prema portalu. Čekaj Adija. Ne hila peta. Adi jesi li? Idem. Trčim. Ne healam i ovaj pet. Astral bi vam dole, ej, ne tu, ne tu. Ne mojte ga dole ubijat. Tam odi iza. Nemoj ga tuć. Nemoj ga tuć, neko ga tuće. Evo je Kena se ispiza na 15 i kiko lika. Vivo vamo, vivo! Šta kažeš, Kena se? Naživcirao kad smo radili 15 i ovo je lika kiko. Koji retardi, Isusa ti boga. Sve pulaj! Njemu.
Jebote, ubila mi. Nije špetna, ja. Ne, nego ubila mi volju za igrom ova instanca. Struba. Jebote, imaš tri put veći item level, ne, treba bi radit tri puta veći damage, a ne pa da se... A ne da se borimo ti i ja. Ne tri puta, nego skoro četiri puta da te... Loš. Pa a ja kao imam, pa ja niti nemam, ja imam samo dva, ona zelena u neku, nemam niti neka. A ti sam ja ništa ni rekao u tebi, ti se takmičiš. Pa normalno. Vidio sam ti da nemaš mehanike, pa moraš se na nešto takmičiš. Ti naučio s rogom, samo idi i tuci. Ne bi stili, ha? Stili, hajde. Hajde. Odmah ovog ovdje uzmi. Ima pet stan niče, nije vjerovat. Nemo reć. User joined your channel. Da, onda postela. A Jesse rada. Ohoho, kakve. O, to rada. Gant 3 izvlade. Ima je ovoga. Čekaj, Bing. User left your channel. Healaj ga neći, imam i ovaj heal, i. Uj. A ne može. Mislio sam da može, ali ne može ovaj. Ovo je naš, hunterski. Ne vred, to samo na sebe može. Može i na petak. A bloodlust? Da, ovo je ne. Neće. Biće zadla. Ona je jedan vibe što sam imao, eto. Eto, ne gotovo. Zadla. Uzmi svako jednog tuci. Jedan nam treba, pet. Ovo je, treba. Daš mi fali! Dobiva
imaš ti od ovog mnog trinketa tu što stojio sad i joj? Ne, ne. A bi valjalo da se dobiva. Uff. E! Kravo, daj mi to. O, čoveče. A meni? O, vidi, vidi šta se sve dobiva. A niće, ozmi ti. Niće, ću ih hlače. Finger ti ne mogu dati, ali je bonus roll. Oću ja hlače. Boje hlače. Oću ja hlače. Imen subgrade. Pa, rollaj. Ajde niće rollaj 30. Ej, evo te, lijep. Ajde, ajde, ja sam dobio ring, daj njemu. A malo se nisam rasplakao, hvala ti. Ja imam 410, nema veze. Al... Nema veze, ja imam 410, dobro. Ne, hoćeš li, nemoj se bavati, evo te. Ne, ma dobro je meni 410. Ajde, dobro, kad si toliko... Radiš bolje od njih 250, a? Od koga? Od tebe. A vi dragi. Ajde, ovaj, na tu 15 da uradim. Ajde, ja ću ići sa šamanom. Ti šta? Ma šala mala. Kažem Novaku da ide 15 kurata ti ti. Na paladna. Ajmo sutra to. Ma ne možemo sutra večeras. A evo tada pola 11. Pola 11, vraćat se sat večeras. Vraćat. Još za sat. Sad će Nović biti do 10. Rekao Novak 26k da radi. Čega? Ti? Kako tebi ovaj tvoj radio toliko damage-a, bajt? Piću kustrinu. E, peta, ovo bolje. Ovaj Beast Cleave najbolji damage radi. Što ima Nick peta. Znači Beast Cleave vam je, bože sačuvaj. I ako imaš dva Beast Cleave-a, desni klik, pritisniješ i petov radi posao. Beast Cleave ti je samo kak se zove da ti, kad ti udariš neki attack, da onda ti oni klivaju. A jel? Da, to je pasivno, to nije neki na... Pusti nije u trubadura. Ali ja vidio, znači, oni u raidu, u mitiku kad smo raidali hunterima, nemaš, nema šanse stići, evo, mantir. Pa treba biti bolje, treba paziti da imaš cijelo vrijeme stakove ove od barbed shota. Ja se to nemam, pa sjebem. A i ja to slabo pratim, sam pritišćem bez veze. Pa ja, a i ovo Beast of Wrath, znači zaboravim skroz da to trebam cijelo vrijeme isto uključiti. Da im ređaju petovi, kako ti to imaš? Ti to više ređa petove. A ne znam. Tebi je Pistol Wrath bio 26%, a kod mene je bio... 30. Nije, 24% jebote. 308 puta ja, a ti... 36, još manje od mene. Ajde, još ti još išta ići. Ma nije, ide, vadi. Hvala na ovome, ajde sad ti sjeća. Ne mogu više tanka do pizna, da je malo DPS-a ovo. Ajde DPS-a. Neću moći naći bez tanka. Čekaj, ti igra...